Da, u nastavku emisije Tačno tako, gost je zamenik gradonačelnika Beograda, gospodin Goran Vesić. Dobroveče. Dobroveče, hvala što ste me pozvali. Naravno, i drugi put. I još malo ćemo vas ovako najavljivati, zamenik gradonačelnika Beograda. I da li je to definitivna odluka? Dobro da vam kažem, moj mandat traje do izbora nove skupštine i ova skupština koja će biti, koji mandat ističe, ja mislim, u aprilu i maju, do kada se budu verifikovali mandati i izabrali me zamenike gradonačelnika. Da li ću biti na nekoj funkciji posle toga ili ne, to od drugog je hipoteza. Ja vas pitam da li je ovo definitivna odluka da nećete biti na listi za beogradske izbore? Pa ja to ne znam, to je stvar, to nije pitanje za mene, to je pitanje za moju stranku. Tako da ako znate, onda znate nešto više nego ja. U svakom slučaju, moja stranka kada bude objavila liste, tada ćemo svi to saznati. Tako da to nije pitanje svakako za mene, već za moju stranku. Ako je moja stranka zadovoljna mojim radom u Beogradu, vratno ću biti, ako nije, neću. Znači, to je neizvesno. Evo, sad smo to saznali, pošto do sada u medijima smo mogli da pročitamo i da vidimo da je to negde, nazire se definitivno, ali evo, dobro je što sam vas pitala, jer očigledno da tu postoji još prostora, pretpostavljam, na vaše veliko zadovoljstvo. I rekli ste u nekim intervjuima koje smo imali prilike da pročitamo i da poslušamo prethodnih dana, da kada je u pitanju sve ovo, nema mesta emotivnom aspektu, pa opet svi znamo koliko ste zaista nekog napora i truda ulagali kada je Beograd u pitanju. Da li vam je krivo da vam funkcija gradonačelnika izmakne? Pa da vam kažem, ja ne posmatram tako politiku, ne posmatram tako posao. Ja svaki posao radim odgovorno i radim ga vrlo posvećeno. I siguran sam da sve ove godine koje sam radio u Beogradu na različitim funkcijama, prvog gradskog menadžera, onda zamenika gradonačelnika, siguran sam da sam ostavio trag zaista i da postoje mnogi projekti koje sam započeo i srećan sam zbog toga što su oni ili ostvareni ili će se ostvariti. Prvo, rezultati koje smo postigli mi u Beogradu, opet vam kažem, to nisu samo moji rezultati, to su pre svega rezultati zajedničke politike koje vode Aleksandar Vučić, a ja sam tu politiku zajedno sa drugim ljudima, prvo sa Sinišom Malim, a posle sa Zoranom Radojičićem, predstavlja u Beogradu. To su rezultati u kojima se Beograd zaista razvijao na jedan način koji nije viđen od, recimo, 30. godina prošlog veka ili od 60. godina u prošlom veku, kad je Beograd imao dve najveće ekspanzije. Prva stvar, budžet grada Beograda će u ponedeljak biti 1.411.000.000 evra, to je najveći budžet u istoriji grada Beograda. Mi smo 2013. godine zatekli budžet nešto manje od 600.000.000 evra, pritom je dug bio 1.200.000.000 evra, sada je dug na kraju ove godine bio 281.000.000 evra i mi smo postali stabilna lokalna samouprava koja može zaista dosta da investira. I to vidite, pogledajte na kraju krajeva na koji način se Beograd spustio na reke, to su impresivni projekti kao što je Beograd na vodi, zatim pogledajte koliko je urađeno bulevara, urađeno preko 500 fasada, prosečna plata u Beogradu je na kraju prošle godine bila 741 euro. Bila je, inače, i to ste sve vi postigli, kažete ne sami. To nisam postigao ja, bio bih zaista neskroman kad bih rekao da sam postigao ja. To je politika, vi ne možete posmatrati Beograd izdvojena od politike koja se vodi u državi. To je zajednička politika koju personifikuje predsednik Republike i naša vlada, naravno uz moj nekakav lični čin svakog od nas, odnosno lični pečat svakog od nas. Ja sam zaista srećan što Beograd zaista je potpuno drugačiji grad nego što je bio pre 8 godina. Dobro, jeste zaista dosta toga urađeno, eto, pa što kažete, i do pre 8 godina. I sada ste malo čas rekli, ja ne posmatram takvu politiku, pa opet moram da vas vratim na to pitanje. Mi ostali koji vas posmatramo i koji posmatramo Beograd, ne možemo, dakle, da pustimo tek tako da nam odgovorite na ovo pitanje. Dakle, ljudski, onako vas pitam, delovali ste i delujete i dalje kao neko koji tekako hrli i želi poziciju prvog čoveka grada. Smatrate li da ste tu poziciju zaslužili? Ukoliko do nje ne dođe, s obzirom da SNS ima i svog kandidata, dakle, hoćete li biti razočarani? Pa odluka o tome ko će biti, ukoliko naša stranka bude osvojila većinu u Beogradu, odnosno odluka o tome ko će biti, ukoliko mi budemo imali mesto gradonačelnika, donosi stranka, opet vam kažem. Ja ne mogu napred da znam kako će biti odluke stranke, tako da zaista to su za mene hipotetička pitanja. Svoj posao radim odgovorno i vrlo sam posvećen svom poslu, to ste na kraju krajeva. Srećan sam što to većina građanki i građana u Beogradu prepozna, bez obzira da li podržavaju moju stranku ili ne podržavaju. Opšte mesto je da zaista
sam vrlo posvećen svom poslu, da pokušavam da rešim, da rešavam probleme ljudi, da dosta tih problema i rešim i da se Beograd menja na bolje. I to je nešto što, znate, meni niko ne može da oduzme, jer naprosto to je nešto što sam, na čemu sam predano radio. Ono čime sam posebno srećan, to je što smo mi na sednici Skupštine grada 31. januara usvojili plan razvoja Beograda do 2030. godine. To je razvoj, to je, iza tog plana stoji Beogradski univerzitet, mnogi fakulteti, mnogi ugledni pojedinci, stručnjaci, nevladine organizacije, znači mnogi koji su dali veliki doprinos da ovaj program bude urađen onako kako treba. I to je plan razvoja Beograda koji će se sprovoditi nezavisno od toga koja je politička stranka na vlasti, jer vizija razvoja Beograda... Vi nastavljate da radite, to mi je jasno, vizija dok je razvoja, god ste na funkciji. Vizija razvoja Beograda ne sme da se menja zavisno od toga koja je personalna funkcija ili koja stranka je na vlasti, jer Beograd zahteva da ima svoje dugoročne planove i ja sam srećan što mogu da kažem građana će Beograd 2030. godine izgledati potpuno drugačije. Imaćemo završen metro, dve linije metroa, to su 42 km metroa, počeli smo da radimo sada u novembru, posle 51. godine. Imaćemo urađen, recimo ovde na levoj obali Dunava gde se mi nalazimo, biće tramvajske šine, biće urađen jedan novi most kod Ade Hue koji će ovaj deo grada povezivati od 7 mostova koliko ćemo raditi, dva na Dunavu, ovaj most kod Ade Hue i most kod Vinče, zatim dva mosta u okviru projekta BG Voza, znači jedan u centru Beograda i jedan koji će povezivati Surčin i Obrenovac. Znamo, to su mnogi projekti koji su mosta i tako dalje. Započeti i najavljeni, pa pretpostavljam sigurno da vam mora biti žao da ne budete u budućnosti na neki način deo toga kada je grad u pitanju, ali hajde da vas ovo pitam. Jeste li seli sa Aleksandrom Vučićem i pričali o tome gde vas on vidi? Nakon što je Aleksandar Šapić rekao da je on kandidat za gradonačelnika i Zorana Mihajlović vas je pohvalila rekavši da će se za vas sigurno naći neko mesto. Koje je to adekvatno mesto koje biste vi želeli, sa čim biste vi bili zadovoljni i recite mi ovo, da li ste sa Aleksandrom Vučićem konkretno razgovarali o tome gde vas ja sviđa? Nikada u javnost ne iznosim sadržaj mojih privatnih razgovora, ni sa Aleksandrom Vučićem. Pa dobro, Vučić, ja smo prijatelji 32 godine, tako da naši razgovori nikada ne mogu da budu čisto poslovni. Toliko dugo se znamo, tako da nikada ne iznosim sadržaj mojih razgovora, tako da neću ni vama, naravno, ni bilo kome drugom otkriti o čemu pričam sa gospodinom Vučićem. A nisam ni lovac na funkcije, tako da u tom smislu zaista mogu da radim samo one poslove za koje verujem da mogu da daju, da mogu da dam na tim poslovima. A koji su to poslovi? Pa to zaista ne znam. Ja sam fokusiran na to da moja stranka pobedi na ovim izborima. Fokusiran sam na to da moja stranka pobedi na predsjedničkim izborima, parlamentarnim i na lokalnim izborima. Pa rekli ste sada da možete da doprinesete puno na... Uključujući i beogradske izbore. Da. I zaista ne razmišljam o tome da li ću biti na nekoj funkciji ili ne, jer to nije smisao mog života. Mogli ste da vidite da ja zaista malo drugačije radim od nekih drugih funkcionera, da se trudim da ostavim lični pečat. Recimo, mi smo danas dodelili nagradu Duško Radović, koji je ustanovljena na moj predlog ove godine za dečiju književnost. Ja sam srećan, znate, što će ta nagrada biti dodeljena narednih decenija, jer je to moj predlog. Mogli su neki drugi toga da se sete, ali nisu, kao što smo napravili nagradu Beogradski pobednik. Kao što smo radili mnoge druge stvari po kojima se Beograd razlikuje, za koje sam ja srećan i mnoge projekte koje sam pokrenuo. Tako da u tom smislu ne posmatram, moj život nije, ne sastoji se od toga da li ću biti na nekoj funkciji. Ali ovo je ipak, gospodine Vesiću, politika. Dakle, ako vi se trudite da za vreme svog mandata pokrenete i date život određenim projektima, ako se trudite da napravite mnogo, da date sebe, a vi odajete takav jedan utisak, onda je nemoguće da tu ne postoji neka politička korist i ne možemo baš tako lako da vam poverujemo da ne želite neku funkciju. Pa sad, da li možda mi poverite ili ne, to je sad na vama, ali ja vam kažem kako stoje stvari. Jednostavno, fokusiran sam na to, na kraju ja sam zamenik šefa izbornog štaba moje stranke, pomažem Aleksandru Vučiću, vodimo sve ove izbore, i predsjedničke, i parlamentarne, i beogradske izbore, znači mi ih vodimo kao izborni štab, tako da je moja želja u ovom trenutku, ako već pričam o mojim željama, da moja stranka pobedi na svim tim izborima, a da li ću ja biti na nekoj funkciji posle toga ili ne, to prvo nije moja odluka, to je odluka moje stranke.
stranke. S druge strane, ja mogu, rekao sam više puta, da budem samo na tamo gde zaista mogu da dam, da mislim da ću moći da dam doprinos. Ali to su hipotetička pitanja o kojima ja sad ne razmišljam. Da. A vi ste rekli da možete biti na funkcijama na kojima možete da date doprinos, a nećete da kažete koje su to funkcije, pa, ja, zaista, pa svako može da se preporuče da kaže čemu bi bio ja dobar. Ja nisam neko ko se preporuče, nisam neko ko traži funkcije, nisam neko ko živi za funkcije. I to ste na kraju mogli da vidite, jer sam mogao kao neki drugi funkcioneri da provedem svoj mandat tako da ne radim baš puno, da ne idem po selima, da ne rešavam probleme ljudi. Na koga ljudi. Mislite? Pa ne idem se ni na koga, ja samo kažem da ima i takvih funkcionera, ima i oni koji rade kao i ja. A prema tome ja svoj posao radim odgovorno i radit ću ga odgovorno i radit ću ga odgovorno sve dok imam svoj mandat. A da li ću biti na nekoj funkciji, da ne mislim, to uopšte nije pitanje koje je u ovom trenutku važno ni za mene, a ni za vaše gledalce. Da, za naše gledalce jeste, a verujem da je nadam za vas, da jeste, ali hajde znači, dobro. To znači da mi je da cene dobro. To što ja radim. Ali, meni ne toliko. Da, vi ste drugi čovek izbornog štaba, je li tako? Tako smo dobro. Šta to konkretno znači? To konkretno znači da zajedno sa Aleksandrom Vučićem i drugim članom izbornog štaba mi kreiramo našu kampanju. Kreiramo kampanju koja će se voditi za predsjedničke, parlamentarne i lokalne izbore i ubeđen sam da ćemo ponuditi građanima najbolji izborni program, najbolje izborne liste i da ćemo naprosto na taj način pokazati da glas za Srpsku naprednu stranku znači glas za nastavak razvoja Srbije, za nastavak razvoja ovim putem koje je Srbija krenula i to je nešto što je naša, što će biti naša poruka. Tako da, ako me pitate o čime se trenutno bavim, to je trenutno najvažnija stvar. To je trenutno najvažnija. Tako. Da kažemo, nova funkcija. Moram da upotrebim reč funkcija. To jeste stranačka i vrlo funkcija. I vrlo se, i vrlo, i vrlo se radujem njoj. I vrlo obavezujuća vrlo se radujem funkcija. Njoj, vrlo je kreativna. Ja sam čovjek koji je... A kako je kreativna, da nam objasnite? Kreativna u tom smislu da zaista treba pronaći način kako da biračima pokažete šta smo sve uradili. Naša kampanja će se zasnivati na dva stuba. Prvi stub će biti rezultati, jer mi govorimo o našim delima, mi jednostavno imamo šta da pokažemo biračima, a drugi stup su je vizija razvoja i kako i Srbije, tako i Beograda, i to je ovaj program o kojem govorim, Beograd 2030, a to je, boga mi, program razvoja Srbije. To su naprosto dva stuba na kojima će se naša izborna kampanja zasnivati. Mi očekujemo da naredne nedelje budu raspisane izbori za lokalne samouprave, među kojima je grad Beograd, kao izbori za Narodnu skupštinu Republike Srbije. Izaći ćemo veoma brzo sa našim listama, izbornim listama, gde ćemo pokazati koje ljude mi nudimo i kakvu politiku nudimo. A kada budu raspisani izbori za predsednika Republike, donećemo odluku i ko će biti naš kandidat za predsednika. Ako pitate i mene, i ako pitate predsedništvo stranke, i ako pitate na kraju krajeva naše članstvo, mi smo jednoglasno za to da naš kandidat bude Aleksandar Vučić, predsednik naše stranke, zato što je on personifikacija ove politike i potpuno je normalno i prirodno da on nastavi da sprovodi ovu politiku, ali osim nas tu odluku mora da donese i on, tako da kada budu raspisani izbori mi ćemo naravno doneti odluku i ko će biti naš kandidat, a sigurno da će to biti Aleksandar Vučić, ali kažem, sačekajmo odluku stranke. Dobro, ajde da ovo prokomentarišemo. Zanimljivo je da su nakon što je Šapić rekao da će biti kandidat SNS-a za gradonačelnika, dakle, vaš rad pohvalili, rekla sam, i Nebojša Čović i Zorana Mihajlović. A vas hoću da pitam koliko i dalje, evo žargonski da se izrazim, sevaju varnice između gospodina Šapića i vas. Hoćete... Vi ste novinar, vi trebalo da znate da li seve ili ne seve. Ne mogu ja da znam sve, rekli ste da imate i onaj privatni deo. Nisam primetio da seve varnice. Evo, Šapić je rekao da će sklanjati splavove. Kako to komentarišete, a vi ste imali jednu drugačiju izjavu ovih dana u javnosti? Ja zaista ne znam da li će sklanjati splavove, ali mislim da to nije nešto što bi... Dobro, kako to komentarišete, gospodine Vesiću? Ne znam kakva je namera, tako da zaista ne mogu to da komentarišem. Dobro, a šta vi mislite o splavovima u Beogradu? Mislim, o splavovima? Tako je. Pa, da vam kažem, oni su tu postavljeni na osnovu naših odluka. Jel oni treba da budu tu ili ne treba da budu tu? A šta vi mislite, da li treba da budu splavovi? Ja nisam ovde, nažalost, odgovaram vama na pitanja. Pa da vam kažem, ne znam, da vam kažem da li treba da budu splavovi, zato što to jednostavno, oni su tu, postoje decenijima, tu su na osnovu nekih odluka, tako da, apsolutno, postojali su i za vreme vlasti gospodina Đilasa, postojali su i ranije i pre toga, tako da nisu ništa novo splavovi. I vama nisu do sada smetali, pa dobro,
ili imamo neku... Svaki objekat koji je postavljen u skladu sa zakonom meni ne smeta. Da, hajde da pričamo o splavovima, da ne ispadne sada da pričamo tako kolokvijalno o splavovima. Pričamo o splavovima koje negde možemo možda da okarakterišemo i kao nešto što vidite kako privlači turiste. Ja vam kažem, svaki objekat koji je postavljen u skladu sa zakonom meni ne smeta. Pratom, ako su splavovi postavljeni u skladu sa zakonom, meni ne smetaju. Da. Juče ili prekjuče ste govorili o tome da će u Beogradu da se meri nivo buke i doneti su neki novi propisi. Doneti je zakon. Dobro, hoćete da nam kažete više o tome i ko sve spada i da li spadaju splavovi? Svaki ugostiteljski objekat spada u to, pa i splavovi koji vas toliko interesuju. Znači, apsolutno svi ugostiteljski objekti spadaju u predmetu naše kontrole. Interesuje me, gospodine Vesiću, zato što je jedan kandidat za gradonačelnika rekao da bi da ruši spomenik, a drugi se okomio na splavove. S tim u vezi vas ja pitam kao zamenika gradonačelnika. Što se tiče spomenika, pošto sam ja učestvovao u postavljanju tog spomenika, to je bio predlog Aleksandra Vučića, ja sam sproveo tu ideju, mislim da sam ponosan na spomenik Stefanu Nemanji, tako da neće niko rušiti spomenik i to budete sigurni da ćemo mi taj spomenik odbraniti. Većina građanki i građana Srbije veruju da je spomenik, da Srbija treba da ima spomenik Stefanu Nemanji i da Beograd treba da ima spomenik. A kako to znate kada kažete većina građana i građanki? To sam apsolutno siguran, to ćete proveriti na izborima. A što se tiče samo... Pa ne proveravamo spomenik Stefanu Nemanji na izborima. Pa proveravate, zna se ko je za spomenik, proverava se i tekako one koji glasaju za gospodina Jankovića, oni su očigledno za rušenje spomenika. Ja inače ne mislim da bilo čija, jednostavno mislim da bilo čija politika ne treba da bude rušenje, već gradnjenje i jednostavno smatram da treba da se gradi u Beogradu. I mislim zanimljivo im je da to, inače to što je gospodin Janković rekao, to je inače politika jednog dela naše elite, ja ih zovem lažna elita, koja inače smatra, koja inače ne smeta kuća cveća. I ako biste danas pitali građane, sigurno sam da bi većina građana bila protiv toga da kuća cveća bude u Beogradu, ali nikome nikada nije palo na pamet da sklanja kuću cveća, jer to je deo naše istorije. I treba da poštujemo svaki deo naše istorije. E, prema tome, ali smetnim očigledno da rodonačelnik naše najznačajnije srednjovekovne dinastije ima spomenik u Beogradu. Meni je to zaista nevjerovatno. Navodno su u spomeniku pronađene određene greške, pa su onda... Ne znam kakve greške. Se onda govorilo o tome da mu ipak nije tu mesto. A kakve greške? Ja zaista ne znam. A ne znam, ako me pitate kakve da su nađene greške, onda mi recite kakve. Tako se piše, tako govore mediji, tako stručnjaci ocenjuju da postoje određene greške. A koji stručnjak je rekao da postoje greške? Baš bih volao da znam. U medijima, kažem vam, se... U medijima, pa nisam, dobro, da vam kažem, nisam primetio, znači, ako me pitate već, onda mi recite da je neko... Ja vas pitam za komentar. Ja vas pitam za komentar koji ste vi sigurno čuli, nisam ga samo ja čula. Pa vam kažem, neko ko je relevantan, ako me pitate za to, onda mi recite ko je to stručnjak rekao da postoje greške. Ali spomenik je, mislim da je najbolji odgovor na to da je spomenik, da je taj, prvo, da ne znam da li se sećate kako na šta je ličio taj Savski trg pre postavljanja spomenika, inače taj trg su zvali Štajg. I zaista je ličio na Štajgu. Ja zaista ne mogu, mislim da je i vama i svakom je jasno da je sada Savski trg mnogo lepši, da je taj prostor mnogo uređeniji i da je železnička stanica mnogo uređenija, ta fasada koja je sređena nego što je to bilo ranije. Građani koji dolaze da vide spomenik na najbolji način pokazuju da Srbija treba da ima spomenik Stefanu Nemanji. Tako da za mene to nije nikakva dilema. I jednostavno, mislim, volio bih da vidim da naši politički protivnici umesto toga da pričaju šta će da sruše, jednostavno kažu šta će da grade. Recimo, ako smo mi obećali da ćemo završiti do 2030. godine metro, volio bih da čujem da recimo oni obećaju da će ranije završiti metro. Iako kad su bili u prilici, kad su bili na vlasti, nisu radili ni M od metroa. Jer ako mi kažemo da ćemo raditi 7 mostova, volio bih da vidim da oni kažu recimo da ponude neki most više. Iako ih nisu radili. Kada god krenete u neki projekat, u tom projektu se vrlo često nađe neka mana. Pa često se nalazi mana svuda u svetu, nije to karakteristika samo Srbije. Ili ako mi u ovom trenutku gradimo 10 autoputeva, ja mislim da je prava politička borba da naši politički protivnici kažu da bi oni možda uradili 11, iako nisu uradili ni jedan. Prema tome, ja razumem tako politiku i volio bih da imamo takve vrste rasprava. Ne razumem rasprave u kojima neko priča o tome da će nešto da sruši. To je jezik koji ja ne razumem i zaista ne mogu da pričam sa ljudima koji na taj način misle. Ja mislim da je većina građana nikada ne prihvata rušenje, već želi da se gradi.
laptop. Hajde da pričamo o vama kao zameniku gradonačelnika, o vama kao figuri. Iako svi koji su u politici ne vole da to bude izdignuto na taj jedan lični, odnosno personalni nivo, ali vas negde moramo da karakterišemo kao drugačijeg, kao nekoga ko se trudi, čini nam se da ide u korak sa nekim trendovima. Vi ste aktivni na TikToku. Jesam. I te kako ste aktivni. Pa ste imali ovu pokretnu kancelariju i tu ste imate još uvek i napravili ste tu određen iskorak. Jesam. Pa smo, ja mislim, pre desetak dana imali i pojavio se čuveni Vesić mobil. Pa to, to je pokretna kancelarija. Ali mislim u obliku igračke. Mislim u obliku igračke. Tako je. Sa kim vi, gospodine Vesiću, mislim, mnoge stvari, naravno vi ćete reći 100 ljudi 100 čudi. Neki ovakve stvari koje sam sada nabrojala mogu da dožive pozitivno. Ima i onih kod kojih izazivate i neku vrstu podsmeha. Dakle, sa kim vi u ovakvim stvarima komunicirate? Kada se bavite javnim poslom, morate da budete spremni na različite reakcije, tako da sami ste rekli 100 ljudi 100 čudi. Kako dolazite na sve ove ideje? Pa tako što se ja trudim zaista budem drugačiji. Drago mi je što ste primetili da sam drugačiji nego većina drugih političara. Pa definitivno jeste. I pokušavam i vrlo ste da aktivni. Pokušavam, prvo je zato što ja drugačije ne mogu da radim posao. Znači, ja sam došao kod vas u emisiju koja je počela u 21:30, a jutro sam bio u prvoj emisiji u 7 ujutru i nisam još došao kući i čitav dan radim. I tako radim svaki dan. I zaista ja svoj posao svaki doživljavam tako što ga radim 24 sata i trudim se da dam maksimum. Trudim se da predstavim ono što radim ljudima na način, jezikom koji oni razumeju. I zato koristim društvene mreže. Kada koristite društvenu mrežu TikTok, sa kim tu komunicirate? Komuniciram sa ljudima koji su na TikToku. Komunicirate sa mladima prevashodno? Pa, mislim da je to jedno... Jeste nekada se bavili istraživanjem ko je na TikToku? Naravno da sam se bavio. Mm-hmm. I to je jedno od predrasuda koje postoji kad je TikTok u pitanju. Prvo, na TikToku imate preko 40% ljudi koji su stariji od 18 godina. A drugo, u Srbiji imate preko 550.000 ljudi koji su na TikToku i kad to pogledate, to vam je znači preko 200.000 ljudi koji su stariji od 18 godina, a inače preko 50% tih ljudi iz Beograda. Prema tome komunicirate zaista sa ljudima koji su na toj društvenoj mreži, a ja mislim da treba komunicirati sa mladima i ne vidim zašto bi bilo zabranjeno komunicirati sa mladima i obratiti im se jezikom koji oni razumeju. Jer TikTok je očigledno mreža koja je mlađim ljudima i to nekoj mlađoj srednjoj generaciji prija, mnogo više nego Facebook, gde je sada starija generacija, ili Instagram koji je sada drugačiji. I za svako od tih društvenih mreža morate da imate različite poruke, odnosno na različiti način, da kažem, na različite poruke, istu poruku, ali da na različiti način je pokažete ljudima. I moj posao je znači da se obratim svakoj od tih generacija i da pokušam da im objasnim šta radim. I to je nešto... I da dobro do njih, tako je. Da, imate vremena za TikTok, za sve vremena, one silne snimke, ja, imate žar i entuzijazam. Ja da kažem, ja imam vremena za sve što želim da radim, kao što imam vremena da pišem kolumnu za politiku i da izdajem knjige, evo sad mi izlazi druga knjiga u Beogradu, recimo juče kada sam došao kući, u kasne sate, recimo nešto malo pre ovog vremena, seo sam i pisao sam post 2,5 sata kolumnu za politiku, jer moj nije deadline četvrtak u 12 sati da predam kolumnu. Ja imam vremena za to, kažem, prvo sam posvećen poslu, obrazovan sam, studirao sam i završio državni fakultet i ponosan sam na to. I to je sada važno istaći državni fakultet. Pa zato što ja mislim da jeste, pošto u Srbiji, nažalost, zbog onoga što se dešavalo posljednjih decenija, privatni fakulteti nisu stekli primat. Možda nažalost, možda na sreću, kako kome, nisu stekli primat, odnosno na državne fakultete. I Srbija je jedna od retkih zemalja u kojima privatni fakulteti nisu bolji od državnih fakulteta. Obično se smatra da su privatni fakulteti bolji. Ali smo Vučića završili državni fakultet i srećno smo ga, smo studirali sa sjajnim, odnosno učili smo sjajnim profesorima. Pa nije valjda samo u SNS-u da ste vi jedini završili državni fakultet? Pa nije da sam jedini završio fakultet, ali u SNS-u ima najviše obrazovnih ljudi i to je ima najviše ljudi koji su završili, koji su školovani. To će na kraju vidjeti naše listi. Naša lista će biti tudi tako spektakularna da mislim da nijedna druga lista neće imati više visoko obrazovnih ljudi i uspešnih ljudi. Evo da zaključimo ovaj razgovor. Vi ste rođeni u Kruševcu? Ja sam rođen u Kruševcu, da. Evo da vas pitam za kraj, jel mislite da vas vole Beograđani? Ja sam prvo Beograđanin, prvo. To bih volao da vam kažem. Ja sam u Beogradu živim od 89. godine. To znači da sam veći deo svog života živim u Beogradu. I Beograđanin sam i volim ovaj grad. Ali ste i Kruševljanin. Nećete sada da izneverite. Samo sam rođen u Kruševcu, nikada nisam živio u Kruševcu. Živao sam u Mariboru, pa su mi otac pokojni bio vojno lice i živao sam u Kraljevu. U Kruševcu sam živao 40 dana svog života.
tako je. I ne stidim se ni jednog grada u kome sam živeo, ali kažem najviše s toga sam živeo u Beogradu. I volim Beograd, pišem o Beogradu i znam veoma mnogo o Beogradu. A da li me neko voli, da li me neko voli ili ne, to je stvar koja je, kako kažem, personalna, tako da ne znam to, ali sam siguran da sam uradio mnogo za Beograd, mnogo više od onih koji se busaju u grudi i misle da samom činjenicom da su rođeni ili žive u Beogradu, da imaju, kako ja kažem, dovoljno prava da diskvalifikuju druge ljude. Tako da ne mislim da to što niste rođeni u Beogradu se diskvalifikuje za to da radite za Beograd. Jer u tom slučaju bismo diskvalifikovali mnoge važne ljude koji su radili mnogo dobri stvari u Beogradu. Recimo jednog Vladu Ilića, koji je bio najbolji gradonačelnik Beograda između, znači, 35. i 38. godine, koji je, znači, iz Vlastotinca, i tako i mnoge druge ljude koji su zaista sjajni, koji su mnogo radili za ovaj grad. Dakle, rođeni u Kruševcu, živjeli 40 dana u Kruševcu, osjećate se kao Beograđani. Na pitanje da li vas Beograđani vole, to nije pitanje za mene. Dobro, to jeste možda pitanje vašeg osjećaja, ali ajde, neka bude da mi niste odgovorili. To nije pitanje, to je pitanje nije za mene. Mnogo vam hvala. Napravite anketu. Da, hoćemo, da znate. Mnogo vam hvala što ste bili gost emisije Tačno tako, a mi se vidimo naravno i sledeće srede, samo da vidimo koja kamera, mi se vidimo i sledeće srede u 20 časova i 15 minuta, dakle novi gosti, nova emisija Tačno tako. Doviđenja, prijatno večer.